danas igramo Fireboy and Watcher Gear. Druga epizoda. Beži bre tamo bre mladene. Neću ovdje, malo se bavim s tobom, pičku mati. Treba se tamo doći. Pičku na tamo. Ličine! Glavom. Što? Bravo. Šta? Ništa. Šta? Ništa. Jedi glavu. Ode. Bravo, Mladene. Ko će meni sad u slobodu? Ajde me drži, nije kockaš. Nije. Ko ću mi kurat? Ćao, Mladene. Drugo ćemo da igramo, izvinite što smo istrašili, čitav i 1 minut. Da. Čitav mi je 20. Čitav mi je. Ne deri se po pička. Vidite na... Znaš kurac. Možemo da namestiš ono kod nekog čuje ono PIP! Ne znam kako, PIP! Gdje si kako, kurac? PIP! PIP! Neee! Početkom. Ajde s početkom. Ajde najde. Šta sam se sjebala? Šta si se sjebala, picku materiju? Ovo ide tu. A ovo ide ovdje. Da. Aha. Ova epizoda će da izgleda dugo traje. Kako smo mi nobovi. Pisao sam najveći nobo picku materiju. Pa nobovi su oni nobo geniji. Da. Ajde idemo. Treba da kućemo. Ajde idemo. Ti idi sa tvoje strane, ja ću s mojom. Što se deru bre? To je brak se ti potrošimo 30 sekundi zbog tebe. Mađo, nisam ni vidio ni jedan klip da ti napišem da čestitaš ljudima sljedeću novu godinu. Da ga jebe. Nemoj tu mapu bre. Da ga jebeš. Ajdemo ovo. To. Tuta Bugarin. Idemo, Tuta Bugarin. Ja ga volim. On je najbolji čovjek koji postoji kada u kuricu mogu. Jebi ga, ali šta se radi? Ovaj klip najviše za decu od 5 godina. Šalim se najviše od 9 godina. Najviše od 3 godina. Mama! Šalim se, mislim, pedar pa slučaj. Ujebem ti šta je bilo pičku lokomata. Delici uje! 3 i 23. Yeah. 3 i 23. Yeah. Nećemo da stavimo da ovo snimamo dok ne završimo sve mape. Kako da ne bi. Osim nam traje mape 10 minuta najmanje. Jedna mislica nam traje 10 minuta. Pa posle. Nisam, Nisam. Ne! Ponovno stižu nisam. Ajmo ovo. 8. Ede, ja idem. Ideš dole da meni ugasiš. Kako se onda vrati? Panik. Ne mi izlazi. Dajde, volim. Hoću da idem gore. Sad ću da idem gore. Hoću da idem gore. Skoči bre. Skačem. Čekaj. Hoću da idem gore. Idem gore. Ne! Ali se gasi mi plavo! Kako? Pa ne znam mi sjeđi dole, ugasi mi ovo sranje i vidi da mi je dugačko izgirno. Gasi plavo. Ne je olakšavajuće. Nećemo evo. Ne bre, kak je naš epizod kad smo mater, ima traješ 3 godine. Idem ja pravi, ja ću bre, mala. Ti nisi za ovog kraja. Možda se zaglavimo ovdje.
Mala, ti si zove kraja. Čekaj. Mala. Čekaj. Ti je napravo strojnju kućku. Ajde. Ajde, vrat. Mala, ti mi si zove kraja. Ja si mi zove kraja. Ajde idemo. Gdje ćemo bro? Gore. O je. Drži. I ovu plavu drži. A šta ja sada da radim u kućku, mati? Mala, ti mi si zove kraju. Mala. Ti mi si zove kraju. Ne. Mala. Ajde. Ti mi si zove kraju. Mala. Ti mi si zove kraju. Što si uradio? Idi dole, idi dole. Mala, ti mi si zove kraju. E, idi, sad mi aktiviramo. Happy birthday to you. Novi prstice u tuju. Idi mi sad uključeno za to. Nemoj da se jebeš, kad ti znaš da će pogineš, da ti kažem, da se me nauče. Ti glupe, brate, nisi glupe. Ja, izvinite ljudi, ja sam toliko bio glup da sam bio glup. Izađi da tlele se. Treba ću padne opet da. Kolega priča rako će opet padne u ruku. U jamu ću mu to Ne. Quattro giorni, Kaki prežvane? guardi, To je bebe. Šta je to? Dolazi... Ajde bre! Šta bre? Pa šta da radim ovdje? Tako se šta bre? Treba što ideš gore ovdje, majmune bre. Pa ti treba da ideš gore bre, a šta da radim ovdje? Majmune bre. Ajde idi bre dole bre, pička ti mu. Gdje idem? Tamo. Tamo dole vidiš. Gdje? Tamo ovdje. Pa tu sam ja i bio. A idi. Idi u pičku lepo. Šta sam rekla? Ne. Jo! Dobre, beži, mrš u pičku lepo. Fuceka. Čekaj. Nisam da znam. E, dobro, ajde dođi vamo. To. Resetuj. Ajde, resetuj. Dobro. Ti idi, ja ti idem tamo, ti tamo čekaj. A, čekaj, kako? Pa ideš dole, brate, i otključiš mene u stranu. Kako? Lepo. Ne može. Može. Ajde ti pokušaj. Hoći da vidimo šta može, ja sam to pokušao i ne može. Evo vidi, ja ovako mogu da dođem. A ti meni uključujem kameru. Kako da ti dođem? Ajde, majke ti. Kaži. I kako sad da ti prođem? Idi gore. Ti se popni gore. Kako? Ja ću gore da idem. Šta ne prišao? Ti si budalac. Aha. Idem ovdje. Sad ti meni tamo aktiviraš. A, nisam da razumijem. A braj, sa 8 minuta traje počko. Pa javi se. Što ja? Nemoć vas pomoći. Dobro, to je to. To je bilo za ovo epizodu, čao.